Naziv ove tribine je Senke na Balkanu, istorija i fikcija. Pre svega zato što se nakon emitovanja serije postavilo dosta pitanja šta je u seriji tačno, šta nije. I sa mnom večera se Slaviša Pavlović, autor knjige Ratnici crne ruke, koji je bio stručni konsultant na seriji, i on će reći malo više o Mustafi Kolobiću, Vojvodi Tankosiću, Stanorupcima, tim nekim aspektima serije koje su istorijske. Ja ću pričati o tome šta jeste, šta nije, šta je fikcija, šta nije fikcija, šta smo koristili, šta smo malo modifikovali za potrebe serije i tako, da bi malo objasnili neke stvari, jer vidim da se dosta špekuliše o tome šta je tu ko od nas scenarista ubacio i tako dalje. Da li se mnogo improvizovalo? Pa naravno da jeste, zato što je to, mi nismo pravili dokumentarac. Mi smo pravili igranu seriju i naravno da je bilo dosta improvizacije. Je serija Senke na Balkanu snimana kamerama kojima se snima inače Hollywood, što je izuzetno skupa stvar za produkciju, ali eto, to je jedna odluka produkcije da se radi na takav način. Isto su neke produkcijske stvari urađene možda prvi put kod nas, naročito kad su serije u pitanju. Mislim da se to videlo na ekranu i vidim da su ljudi zadovoljni.